Marko, koliko vidim, krenuli ste na najbolji način. Ima dosta futbalera. Koliko sam čuo, ima i novih futbalera. Pa, ti kao sportski direktor, očigledno da si završio značajan deo posla sa predsednikom i ljudima iz rukovodstva. Pa tako je, što se tiče prelaznog kroga, možemo reći da je za sada vrlo uspešan, s obzirom na to da još uvek traje. Jedan od uspešnijih prelaznih rokova koji smo imali do sada, dok se takmičimo u ovom zonskom stepenu takmičenja, došli su iz fudbalskog kluba Jedinstvo iz Pirota pet igrača. Radi se o Luki i Lazaru Filipoviću, Branislavu Pešiću, Miroslavu Pejiću, Milošu Pečiću i Dušanu Krstiću. To su pre svega fantastični momci, fantastični ljudi, a o njihovim igračkim kvalitetima ne treba mnogo da pričamo. Već nekoliko godina igraju oni ovaj stepen takmičenja i pokazali su da zaista to dobro radi. Radnički je obično izvor za te momke, za futbalere. Hoćete li ovih dana da sa njima eventualno možda potražite još nekoga? Pa, kaže Bojan da ih imate 28 na spisku. 27 ako se 27, ne varam. 27 ako se ne varam. Pa gledajte, što se tiče Radničkog, jeste, on je u stvari uopšte i svih ovih godina izvor igrača. Većina ovih momaka su počeli tam. Da, da, tako je. Sad što se tiče toga, oni možda sad zbog malog problema koji imaju sa mlađim generacijama, nemaju baš šta nama da ponude i da daju. Ali u suštini tu je ovaj dečko Veljko Filipović, on je na pozemici iz Radničkog, s njim on je bonus igrač 2001. godište. Tako da i dalje nastavljamo, da kažem, tu dobru saradnju sa Radničkim koju imamo svih ovih godina. Što je jako bitno. Jako bitno. I još jedan detalj, naravno da je rano govoriti sad o tome, tek su počele pripreme, zna se gde ste na tabeli, ambicije, Bojan je lepo rekao kad smo krenuli, hteli smo samo da se ostane u lig. Međutim, odigrali ste relativno dobro, mada znamo da Tanas Korajić može još bolje. Pa tako je, gledajte, pošto je ova liga bila nepoznanica za nas, mi smo se postavili neki cilj, opstanak, e sad kad smo videli da to ide dobro, da to može, da su dobri rezultati, uvek ambicije rastu i u sredini u kojoj ambicije ne rastu, znači da nije zdrava sredina, to pokazuje. Tako je, kad nema cilja, da, kad nema ni razloga za postojanje. Tako je, znači to pokazuju i ova pojačanja, znači da se kod nas dobro radi, da kod nas ljudi hoće da dođu, da igraju fudbal, da pokažu šta znaju i pre svega može, nadamo se da bar ako ne ove godine, upravo ali to. Naredne... Spremajte sigurno... tim za naredno prvenstvo. Tako je, tako da. Polako spremamo tim za naredno prvenstvo.